Milan Lađović sa nama, listamo novine, glavni i odgovorni urednik Srpskog telegrafa je Robert Čoban, predsednik kompanije Colpress Grupa. Dobro jutro. I dobro jutro vama i vašim gledacima. Jutro. Šta ima novo? Pa, u principu... Koja je to tema koju bi prvo podeli sa gledacima? Pa, prvo temu i najvažniju temu kao i uvek, to je Kosovo. Mislim, hteli mi to da priznamo ili ne, Kosovo nam je kao neki mač nad glavom koji moramo da rešimo. A kako ćemo rešiti, za sada ne postoje naznake. I vidite da su i Srbi dole svakim danom sve ugroženi, da teroristi, da ovi pripadnici bivše terorističke OVK, sada čelnici Kosova, jednostavno na sve moguće načine pokušavaju da zastraše ono stanovništvo, da jednu običnu policijsku akciju pretvore u brutalnu torturu nad građanima koji dole žive. Videli ste da su tukli i starce i žene i razbijali sve što su stigli. I evo, recimo, mi se danas bavimo konkretno izjavom nekih od najbližih saradnika šefa Kremlja. Pišete da je Putin spreman da uđe s vojskom na Kosovo, da to kažu najbliži saradnici šefa Kremlja, da to otkrivaju, ali i pišete to da je Trumpova delegacija bila tri dana u Srbiji. Kakva su to dva događaja, jedna izjava i jedan događaj? Pa, oba događaja su važna, jer mi moramo da budemo dobri i sa istokom i sa zapadom. Ova izjava Kosačeva, koja, ako mene lično pitate, ja nisam ni za kakav rat, ni za kakav sukob, ali on otvoreno kaže, ako Srbija pozove, mi možemo vojno da vratimo Kosovo nazad Srbiji. Kako ga je Zapad oteo, mi možemo da ga vratimo. Što je na neki način dobro i zbog samog Zapada i zbog tih šiptarskih terorista koji vladaju Kosovom. Jer ne možete da tučete, bijete, proterujete narod bez ikakve sankcije. Ne može Zapad da žmuri na oba oka kad su u pitanju Srbi. Za sve. Od primene i tog briselskog sporazuma i formiranja zajednice srpskih opština do ovih elementarnih ljudskih prava. Tamo su Srbi u danima, u kontinuitetu, godinama ugroženi. Tamo se hapse bez ikakvih optužnica. Dobro, ali to djelo je jednostavno. Pozovite Ruse. Pa da, nije jednostavno. Samo kažem, da li je to jednostavno? Nije jednostavno. Niko ne želi da od Srbije napravimo Siriju. Da ostane pepeo i uništene zemlje i da kažemo pobedili smo. Ne. Ne, nema potrebe za tim. Mi moramo da budemo dobri s istokom i sa zapadom i da pregovaramo, ali da koristimo sve moguće diplomatske resurse koji postoje da bi se odbranili od jednih i od drugih i od trećih. Da li je to tako jednostavno? Pa, naravno, kao što je kolega rekao, nije jednostavno i dobro je da postoji ta ravnoteža. Ja, naravno, mislim da taj poziv iz Srbije, baš iz ovog razloga iz kojeg je kolega Lađević rekao, neće uslediti, kao što je usledio poziv. Mislim, u krajnjoj liniji ovde nije ni rat kao što je počeo u Siriji, pa je Asad pozvao Ruse. Međutim, kada je reč o Rusima, tu postoji jedan dodatni problem što vrlo često su te sve stvari uvek ostanu na nekom nivou nekog verbalnih nekih obećanja, ne samo sada, nego i kroz istoriju, i mi smo vrlo često u tom našem odnosu ka Rusiji, koji je vrlo često i možda pretjerano romantičarski, možda ima pretjerano emocija zbog jel tako, istorijskih odnosa, pa se ljudi mentalno pouzdaju da će se to zaista desiti, a to se uglavnom nikad ne desi i uvek nešto drugo se desi na terenu, uvek neke druge sile. Kojih je više? Da li oni koji kažu, kad je počelo NATO bombardovanje, koliko dugo je putovala ruska flota, toliko koliko je trajalo bombardovanje, ili oni koji kažu, Rusi su prvi ušli na Kosovo i Metohiju, zauzeli aerodrom Slatina. Jesu i odmah izašli. Je tako? Mislim, film je divan i sve super, ali kraj je da su oni otišli i da je nakon toga se desio pogrom Srba. Ali who cares? Znači, sve super, divno za akcioni film. Rezultat toga je da su oni otišli. Znači, ipak su zapadne sile te koje su taj rat tamo dobile i izdejstvovali Kumovski sporazum. Rusi su otišli, došlo je do pogroma Srba. I oni su sami priznali. Mi danas, 2019. imamo to. A sad mi ako gledamo, kako se Balkanska međa zove film, ili ne znam, pričamo o tim stvarima, mi ćemo vrlo često možda imati lažnu nadu da će se to desiti, a to se, kako sad stvari stoje, verovatno neće desiti. Oni su priznali da su tada izdali Srbiju, da su bili previše slabije. Vidite i ove transkripte razgovora između Bila Clintona i Borisa Jelcina, da su mi na neki način prodati za zajam MMF. Da Boris Jelcin je tražio, ok, nećemo da se petljamo u vaše odnose sa Jugoslavijom tada, ali vi nama dajte jedno 5 milijardi dolara da ja malo stanem na noge. Eto, toliko je otprilike koštala da kažem ta... Iz političkog ugla, kako izgleda jedan političar koji se bavi Kosovom i Metohijom danas ili koji se bavio tom temom od kralja do Tita i svih ostalih pa do
danas, da li je to Kosovo u obliku jedne tenkovske nagazne mine koja se tako potura da se vidi ko će na tu minu da stane i da politički nestane? Pa problem je ovde što danas imamo, recimo, takvu situaciju da stvarno neko mora da bude pravi akrobata da bi se bavio pitanjem Kosova. I meni je samo žao što građani, deo srpske javnosti, pre svega oličene opozicije, koji moraju da imaju neku višu odgovornost nego svi ostali, veću odgovornost, ne razumiju situaciju u kojoj se nalazimo. Da dok Vučić hoda po onoj žici, gde ga udaraju i sa istoka i sa zapada, gde mu otežavaju svako rešavanje problema Kosova, oni mu se još okače na onaj štap da bi mu poremetili balans. I to nije dobro. I ako mi hoćemo da rešimo pitanje Kosova, mi moramo da se dogovorimo sami sa sobom. Ako se mi ne dogovorimo sami sa sobom, nama niko neće da pomogne. Mi sad imamo situaciju da deo ovaj opozicije kritikuje Vučićevo rešavanje pitanja Kosova, a do sada ništa nisu radili. Imate Boška Obradovića koji poziva rusku vojsku da dođe na Kosovo. To znate šta znači. To je rat. Imate neke druge koji su zamrznute konflikte. Ali to nije ovo što si rekao ti na početku, da će Rusi rešiti ako budu pozvani situaciju na Kosovo i Metohiji. Oni to možda i mogu, možda i žele. I nije loše da mi kao zemlja imamo i nekog takvog prijatelja koji je u svakom trenutku spreman da uskoče, da se, da kažem, u kavgu. Ali više kada ga koristimo kao diplomatsko sredstvo, da ovi s kojima pregovaramo, koji ne žele nikakvo rešenje, koji žele da naprave pogrom novih Srba dole, da znaju da mi nismo sami. Da li znamo ko šta radi na Kosovu i Metohiji, u Srbiji i u Moskvi i u Vašingtonu? Politika na naslovnoj strani Graso priznao da KFOR nije obavestio Beograd, to kaže Vučić posle pisanja politike. Pričali su o akciji na celoj teritoriji Kosova, a sve se svodi na upad na sever da bi se sklonio deo ljudi koji želi da im se suprotstavi. Da tebe neko pita sada šta radi KFOR na Kosovu? Naravno, iz nekih izjava još protekle nedelje smo mogli otprilike da vidimo da će to da se desi. Naravno, ja pretpostavljam da je predsednik u pravu i da to nije bilo formalno najavljeno, ali kao što smo konstatovali i svaki put pominjemo taj čuveni dan mrmota, samo sam kada sam video da se to dešava, to jutro rekao da, ok, dešava se, nažalost, neki ljudi su tu, jel tako, povređeni, neki ljudi su zastrašeni, neki ajde, će pojasnimo, možda zbog te, toga otići, ali ja uopšte nisam bio iznenađen i prosto kao da sam prebacio sa nekog Game of Thrones kanala na neki... Šta je sadržano u tome što nisi izgovorio, a što si formulisao kao da, ok, šta to znači? Pa to znači da prosto takve stvari već protekle nekoliko godina možemo tačno da očekujemo kad će se pojaviti i kad će se desiti. Bez sada ja ulazim u implikacije zašto je to tako i kako je tako. Prosto mislim da smo već počeli malo, koliko god se prave specijalne emisije, koliko god ja sam te srede, to je sad ove srede, trebali smo da imamo emisiju na jednoj drugoj televiziji posvećenu nasilju u društvi. Jako važnoj temi za, jel tako, celu Srbiju, za sve što se dešava. Četiri žene su ubijene u porodičnom naselju za šest dana. Da, ta emisija je otkazana zbog teme Kosovo. Nedelju dan pre toga su gotovo isti ti ljudi bili isto tako pričali o Kosovu. Kolega Lađić je u pravu da je to mač koji navisi i mi ga zaista moramo rešiti, jer mi ništa drugo nećemo u društvu pokretati. Znači, nama se dešavaju takve stvari koje mi prosto ne možemo. Evo sad ova situacija s emisijom koju sam opisao govori da mi ne stižemo i da pričamo, da se bavimo, zato što već znamo da će biti. Ja stalno pominjem taj događaj kada je bilo ono privađanje Marka Đurića prošle godine. To jutro su predsednici Vučić i Orban u Subotici otvorili sinagogu. Sve je bilo divno, nagoveštavalo je, znači dva predsednika otvaraju bogomolju treće konfesije, obnovljeno sve. Veliki događaj, zatrpan je bio već popodne, jer se popodne desilo to sa Markom Đurićem i sve potencijalno lepe vesti za turizam, za investicije su pale tog dana u vodu zato što smo imali slike onog privođenja i onog haosa tamo. Znači, naše društvo, prosto naša ekonomija, naši razgovori, naše psihe se stalno vrte i stalno stoje i mislim da ćemo već, nažalost, otupeti i na te stvari na Kosovu i te neke razbijene lica koja smo videli, neki ljudi koji su tu stradali, mislim da je neki čovek gluv ili tako bio, nije čuo. Da, nažalost, mi ćemo postati na to neosetljivi, a možda će se stvarno desiti nešto loše. Ali ipak najveće odgovornosti na međunarodnoj zajednici.
koja sve ove godine dopušta se to dešava. Naravno jednostavno da je bez ikakve trebalo protek... da uradi međunarodna zajednica. Njihove protektora tamo. Pogledajte, evo, ajde počnemo od taksi. Znači, krenuli smo u dijalogu, on, ovaj, Haradina je uveo, ovaj, da kažemo, takse usmerene samo protiv Srba, rasističke takse, povećene 100%, prekršio sve međunarodne sporazume, CEFTA i tako dalje, nikom ništa. Evo sad samo, prete Albanije sa takse. Vrati to, Ramoše, pa što si takav, vrati. Ne može tako da se, ovaj, mora da postoje neke sankcije za to što radi, neke političke sankcije. Ja se nadam da će ta politička sankcija biti u vidu ovoga tužilaštva za ratne zločine i da će svi ovi zlikovci koji su učestvovali i ubijanju ne samo Srba, nego i Albanaca na Kosovu završiti tamo gde treba. Da li Brisel ima preče stvari sada zato što se čeka da se čuje ko će biti novi komesar i njegovi prvi saradnici, pa da nova administracija onda... Bar smo mi do sada naučili da, valjda u tim evropskim zapadnim zemljama postoji sistem, ali tako, koji radi. Bez obzira ko je tu. Tu imate predsjednika Francuske, imate Angelu Merkel, imate ostale bitne faktore u evropskoj zajednici. Pa neko oni zavrnu uši, Ramoš. Očigledno ne odgovara. A zašto im ne odgovara? Pa zna se, oni imaju svoju agendu koju su zacrtali da Kosovo mora bude nezavisno, da bude očišćeno Srba i to je to. I oni za to moraju da budu nagrađeni. Imamo sreće, što je zahvaljujući našoj diplomatskoj ofanzivi i pre svega Vučiću i Dačiću, i Amerika malo promenila svoj stav po pitanju Kosova. I sada možemo da pričamo o nekim drugim stvarima, ne samo da se vratimo na nultoj tački. Ali opet kažem, pre svega, Evropska unija za ovo što rade ovaj sad trenutno na Kosovu, što su ugrožena ljudska prava u koji se oni kunu, vladavina prava u koji se oni kunu i sve ostalo što ide uz to, oni moraju to da reše, jer niko drugi neće. Kako bi to rešila jedna, recimo, monarhija? Ovakvu situaciju. Teško je praviti te paralele kad god govore pristalice monarhije u Srbiji, romantičarski naravno monarhiji kažu pogledajte Švedsku, pogledajte Španiju nakon Franka sa Juanom Carlosom. Sve je to neuporedivo i naša istorija. Veliko Britaniju, kako kraljica uspeva da, iako je za vreme svog mandata izgubila više od polovine svojih teritorija, absolutno, nikad jača? Imperija u kojoj sunce nikad ne zalazi više nije takva, ali baš vezano za Brexit, kažu da je jedna od ključnih naslovnih strana, evo tu je kolega iz dnevnih novina, bila naslovna strana, mislim da je bio u pitanju ili Daily Mail ili The Sun, u kome je dan pred glasanje za Exit kraljici ubačeno usta, reče Brexit, da, kraljici ubačeno usta da je, kao šta će Evropska unija, ne vidim nikakvu svrhu Evropske unije. Što oni izgovorili. I da je dobar deo konzervativnih naravno glasača u Velikoj Britaniji glasao za Brexit. A to pitam zato što naslov strane novog Hello je Filip i Danica Karađorđević, tako će biti divan brat. U stvari vi ste bili sa njima u Sevilji, pratili ste njihov put tamo. Zašto su oni bili u Sevilji? Licenca za Hello je inače iz Madrida. Znači, majka časopis je Ola, španska Ola, po čije licenci radi Britanci Hello i mi Hello ovde. I majka Filipova, znači sve trojice sinova prestolonaslednika Aleksandra je Marija Gloria Braganca iz brazilske carske porodice i ona se nakon razvoda od princa Aleksandra udala u Sevilji za grofa od Sergobe, isto jako bogatog i da kažem uticajnog čoveka, ima nekoliko El Grekovih slika u svom vlasništvu, pa možete zamisliti nekoliko El Grekovih slika, njegova fondacija i oni često odlaze u Sevilju, Filip priča odlično španski. Znači bili su posjeti njegove majci. Da. A inače u Sevilji je uoči Uskrsa ta Semana Santa, strasna nedelja kada su one procesije, a posle Uskrsa, ceo praktično maj, april i maj je ta ferija april, kada se dešavaju koride, slavlja na ulicama i oni s tim povodom bili tamo, da smo mi zamolili kolege španske Ole da pošalju iz Madrida ekipu, to je ta prednost kad radite u nekom licencnom sistemu. Ne znam, kad smo radili sa Rebekom McDonald, najbogatijom Srpkinjom na svetu, njenu kuću u Dominikanskoj Republici, samo se nazvali, rekli neka i Santo Dominga, kućicu. Neko ode kućicu, da, kaže da je najveća privatna kuća na Karibima, posjeduje Srpkinja, najbogatija Srpkinja na svetu, i onda su i Santo Dominga otišli i fotografisali. Tako da nismo morali mi da pratimo i nismo morali mi da odlazimo. Ali kada se prave novine i kada se formira jedna naslovna strana, to je najveća noćna mora, dnevna noćna mora svakog ko se bavi našim poslom, tvojim. Ako za koga? Koje su to teme koje najviše interesuju publiku? Da li to ako je Kosovo, ali malo više s ruske strane, jer to više voli publika nego s američke strane, to što je princ otišao u poseti svoje majci, vole ljudi, ili neka sasvim druga tema? Vole ljudi da čitaju ozbiljnim temama, ozbiljnim analizama, bilo da je u pitanju američko viđenje
situacije na Kosovu ili rusko. To jako zanima čitaoce. Znate da smo mi uvek voleli da bistrimo međunarodnu politiku. Da, u tome smo eksperti. Najbolji smo u futbolu, u međunarodnoj politici, tako dalje. I onda to se reflektuje na samu novinu. Ali neki put iskoči neke druge i društvene teme i ekonomske. A teme u Crnoj Gori? Na kraju estrada. A Crna Gora? Šta je, da li volimo u Srbiji da čitamo crnogorske teme? Mi često čak i u vremenskom izveštaju kažemo, ako od nas na primorju, danas će biti sunčno vreme. Crnogoru i dalje veliki deo Srbije osjeća potpuno svoje. Da li je upravo? Osjećamo mi njih kao bratski narod, međutim imamo problem sa političkom elitom dole koja je antisrpski nastrojena i jednostavno sve vreme radi na tome da se, ajde da kažem, zavade bliski narodi, bratski narodi. I sad mi nemamo bliže jedni od drugih, tu smo, ajde da kažem, više se ne zna ni ko je Srbi, ni ko je Crnogorac, kad se malo bolje naroči pogleda. Naroči u Beogradu. Naroči u Beogradu, naroči na Brazijama. Tako je, da. Ali, i na Vračaru. Ali dolazimo u situaciju da se mi mrzimo zbog, ajde, politički tih igrarija dola, jer neko želi da satre i srpsku crkvu i sve što se naziva srpskom, izbacuju iz udžbenika i Svetog Savu i sve ostalo što mislim da nije u redu. Što se tiče Primorja, ja tamo nisam bio jedno 25 godina. Samo? Da, i nemam nameru da idem. Nekako mi je draža i lepša Grčka nego, recimo, Crna Gora. Jer tamo all inclusive, znaš da je jedno vreme all inclusive bio da imaš struju, vodu i kanalizaciju. Sad ne znam da li su popravili. Kod tebe je sasvim super. Ne, naravno. Situacija. Ti, ja putujem u celom svetu, ali konkretno travel sad. Boka, travel Boka, Tivat, Kontenegro. Historical. Tako, historical, da. Kako bi rekli kolege na Instagramu u Beogradu. Da pomenem jednu stvar, mislim da je jako važno, vezano za Crnu Goru i ljudima je promaklo, u politici se video danas, da izveštaj evropske delegacije, komisije i o Crnoj Gori nije bio ni malo povoljan. I o crnogorskom napretku, znači kod njih su i aferu Koverat. Dole ono što je rađeno je sramota, ali ovde što su napravili politički pamflet, moramo samo da uđemo u to. Jer, samo da kažem, da me demantuješ. Da je Vučić priznao nezavisno Kosovo, da je uveo sankcije Rusiji i da nije napravio nikakav dogovor sa Kinom, izveštaj Evropske komisije bi bio idealan, on bi bio hvaljen, on bi bio Amon Ra u njihovom izveštaju. Pa evo, Crnogorci nisu. Pa sve su to uradili, ali ne, nisu ali kod njih nemaju ni jedan osnov da se uhvate da bi ih hvalili. Ono je dole kriminalna država. Izvoze škaljarce, kavače, ne poštuju ljudska i manjinska. Pa jesu na silu. Znači nisu. A zašto su ušli NATO pakt? Pa dobro, se ne lažem. Nije Evropska komisija, znači bilo upravo zbog toga. Upravo zbog toga. Oni su ušli NATO pakt da bi što pre otkačili ruski uticaj. Ali ne mogu baš da prenebegnu činjenicu da je dole cveta kriminal, da je jedan despot na vlasti. Koliko god da su oni trudili da im pomogu. Ako tebi da pričaš, ti ne ideš 25 godina tamo da letaš. Ja si kiselo s nečka. Nahvali ti sam. Da. Ne, apsolutno ne želim da nahvalim. Mislim da se osvrneo prosto na to. Ne znam da li si planirao uopšte i da li ti to juče bila tema. Da, naravno, uvek je sa srpske strane opravdano to, ok, primedbe su na naš račun, ali šta ste vi uradili na Kosovu, pogledajte šta se dešava tamo. Ja mislim, ako mi smo ti koji želimo da uđemo u Evropsku uniju, tako? Ili jesmo ili nismo. Ako nismo, zvanično da jesmo, ako nismo, dobro. Onda treba da kažemo da nismo. Ali ako nas ako jesmo, vrata... ne možemo baš da reagujemo tako kako je naša premijerka reagovala sa izjavom zabavio me ovaj izveštaj. Prosto ja mislim da to nije primereno bez obzira na... Ali iskreno, da li ti misliš da ima manjkavosti taj izveštaj? Naravno da ima, ali mi... Dnevnik da danas piše na naslovnoj strani... Mi to radimo zbog sebe, srpske, a ne zbog... Srpske vlasti kritikuju Brisel bez argumenta. To je nije bez Dnevnik argumenta, danas naslovnoj strani. Ne, nije bez argumenta, ali ipak ja mislim da je malo stvar u stilu i u načinu. Prosto mi to radimo zbog sebe, nama je u interesu da brže ide i pravna država, i reforma sudstva, i sve ono što su bile njihove zamerke opravdane ili neopravdane. I prosto ako dođemo do te faze, vidio sam u Blicu negde ili danas, da li je rekla premijerka ili tako protumačeno, da je sve jedno, sad više, koje ćemo poglavlje otvoriti, gde smo mi to onda? A nezavisno za Evropsku uniju. Baš vam briga, hoćemo biti u Evropskoj uniji. Ali želim da budemo društvo, kakvo je njihovo, da naša deca ne bi odlazili tamo. Nego ali da bi to ako američki ambasador kaže da je taj izveštaj pošten, hvali ga, i da je to u stvari način da se realno sagleda situacija. Ako je on rekao, da li je to onda tako? Da. Pa ne, naravno da nije tako. On mora da ali hvali, on je rekao to? Pa dobro, može on da kaže šta god hoće. To je njegov problem. Ako on misli da je izveštaj najbolji na svetu, to je njegovo mišljenje. Ali on očigledno onda po meni nije ni pročitao izveštaj. Gde je ovaj zupad na RTS sa motornim testerama? Toga nema u izveštaju.
i mnogi drugi stvari nema izveštaj. To smo već čuli i pisao je Srpski telegraf naširoko o tome. Tako da ja mislim da je ovaj jedan pristrasan ovaj izveštaj koji treba da natera srpske vlasti na neke druge korake koji nemaju veze ni sa slobodom medija, ni sa vladavinom prava, ni sa drugih stvari. Hvala vam što ste bili gosti našeg programa, ali obratite pažnju na našu sledeću priču koja se odnosi na Evropsku uniju i na poljoprivrednike. Nije, ne odnosi na Crnu Goru.